U selu Krupac su krajem prošle godine asfaltirana 3 sokaka, a u toku su radovi na asfaltiranju još 2 sokaka. Radove izvodi preduzeće Tresija, vrednost je 8 miliona dinara. Na ovaj način će Krupac gotovo sve infrastrukturalne potrebe što se tiče asfaltiranja zadovoljiti. Ostaje, ja sam pri tome i dalje, da glavna ulica kroz selo treba da se poprilično rekonstruiše, ako ne i sve, to će ostati za 2018. i 2019. godinu, a razgovaramo sa ljudima šta možemo još da uradimo oko adaptacije nekih prostora kao što je prostor za penzionere, za neka igrališta, dom, kulture. U svakom slučaju želimo od sela na kružnom putu, pogotovo od sela Krupac, da napravimo ugledno selo gde će ljudi ostajati ovde da žive, da rade, da šire svoje domaćinstva. Čini mi se da imaju iste uslove kao ljudi koji žive u gradu. Direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov podsjetio je da je u Krupcu i ranijih godina bilo infrastrukturnih radova. Danas i sutra se prerašavaju radovi u Krupcu, poslovi koji su započeti prošle godine, ukupno je dakle 5 sokaka po projektu, 3 manja sokaka su rađena krajem prošle godine i preostala su ova dva veća, dakle ukupna površina, kao što je gradonačelnik rekao, nekada blizu 4000 kvadrata, 1000 metara dužinskih. Negde oko 30% radova je završeno tokom prošle godine, dakle ovo što sledi, to je dakle ovaj preostali deo. Ono što bih ja posebno istakao, da smo prilikom same pripreme, dakle za asfaltiranje, prilikom zemljih radova, bili stalno na terenu, imali smo više sastanaka sa meštanima i predstavnicima mesnih zajednica, oni su imali neke sugestije, neke svoje predloge i mi smo pokušavali onoliko koliko smo mogli u skladu sa projektnom dokumentacijom da te njihove zahteve i te njihove sugestije uvažimo. U saradnji sa meštanima, koji kažu da imaju dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, bit će realizovane brojne aktivnosti i u narednom periodu, rekao je Svilarov. Mi smo prezadovoljni saradnjom sa lokalnom samoupravom. Znači, lokalna samouprava je videla u nama ljude koji žele da sarađuju i koji žele boljitak u ovom selu. Znači, urađeno je dosta toga od infrastrukture. Zadnjih 4 godine mi smo prezadovoljni koliko je urađeno, znači ovaj trend je nastavljen i ove godine, znači još tih 5 sokaka i po rečima gradonačelnika, znači kao što je obećao, znači do svakog meštanina, do svake kuće treba da dođe asfalt. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao je da je iz budžeta grada za asfaltiranje u gradu i selima ove godine izdvojeno 2 miliona evra.